5 godina u selu Bukovac kod Despotovca trajao je horor. 44-godišnji Vladan Z. silovao je svoju pastorku, maloletnu devojčicu. Dete je sve vreme ćutalo, a slučaj otkriven kada se ona požalila društvu u školi, te je tako informacija došla do policije. Policija istražuje to da li je majka znala šta se dešava u kući u kojoj su svi živjeli zajedno. Svašta se događalo, kaže. Događalo se, sve se dogodilo, policija radi svoje i ja nemam šta više da pričam. Šta ja da kažem, otko sam ja, nisam ja to ni znala, ništa o tome. Dete je to zradilo, ništa ja nisam znala. Vi niste znali šta se sa vašim detetom događa? Dete nije smjelo da kaže i tako. To mogu samo da kažem, ništa više. A kada je policija došla? Gde? Po Vladana. Nisam je bila tu. Da li ste se iznenadili? Nisam se iznenadila, sam dovodila djetu u školu. Ja nisam bila tu kad njega odveli. A da li ste se iznenadili što su ga odveli? Niže meni znala ni gde. Pa ne, zato što su rekli da je silovao vašu čerku zbog toga. Nisam ja rekla, nego dete. Dete je prijavilo, nisam ja ništa ni znala. Vi niste znali da se nešto čudno događalo? Sve je bilo normalno. To sam mogu da kažem. I ja još uvijek ne mogu da verim, ali što ću. Kako ste vi? Ste dobro? Gde sam dobro, nije vidio za ničega. Sad sam dobro. Nervozna sam i ja, bolesna sam i mi baš do zebanci. Malo imam svojih problema. Ne znam kako ću da izađem na kraj za decu i kad ću da vidim svoje dete, a man za man više. Pa prekinite da me davite. A gde vam je dete sada? Sklonjeno. Koliko djece imate? Troje. Imam dovoljno svojih problema preko glave. Ja moram sama da rešim. Do sad se niko nije setio, sad se svi setili. Ne treba mi ni sad. Ima kuće meni da pomogne. Aman za man više, stvarno. Taman jedan dan se smirim, drugi dan mi nešto priredi neće. Kako se vi kao majka osjećate? Grozno. Grozno znači. Imam dosta svojih problema, hoću sve da bude kako treba, ali i dalje ne mogu od naroda, da se otkačim, eto. Da li očekujete Vladan da će da završi u zatvoru? Normalno. I nikada ni izađe. Nikad, znači. Šta ćete i vaše ćerke reći? Ništa. Dijete će da dođe normalno oko svoje kuće, će da živimo normalan život i gotovo. Posle svega, jeste da nije teško, ali dobro. Znači, više stvarno, ne mogu da me snimati. Nervozna sam i ja imam svoji problemi. Protiv Vladana Z. podnesena je krivična prijava za silovanje, i to za teži oblik silovanja, za koje je najmanje zaprećena kazna 10 godina zatvora, a maksimalna 40.